Na Veliki petak porodice farbaju jaja. Taj običaj je kod nas u narodu od davnina. Sa godinama se razvijela tehnika farbanja i pretvorila u pravu umetnost. Ono što je obeležilo ovu godinu jeste dekupaž, crtanje voskom, ali kao najpopularnije se izdvojilo izbeljivanje jaja. U nekih liter vode stavimo neki jedan deci sirćeta alkoholnog i dodamo malo soli, tu skuvamo jaja. Pojavi se pena koja je u boji jajeta. Posle skidamo sloj kada se skuva jaje i ohladi. Sunđečićem skinemo taj neki prvi sloj sa jajeta i ono postaje belo, onako prilično izbeljeno. Dekupaž je jednostavna ekonomična tehnika sa kojom jaje izgledaju dekorativno i nesvakidašnje. Ono što čini ovu tehniku posebnom jeste to što možete uključiti i decu. Oni, kako kaže Jelena Limić, uživaju u maloj kućnoj kreativnoj radionici pretvarajući svoje maštovite kreacije u dela. Kada se jaje ohladi, umutimo belance, premažemo jaje belancetom i treći sloj salvete, ako imamo više slojne salvete, cepkamo taj poslednji sloj gde je štampa i polako prislanjamo uz jaje i premažemo belancetom. Iako je omiljena tehnika mlađim članovima porodice Limić i dekupaž, u njihovim uskršnjim korpicama našle su se i nešto drugačije boje i dezeni. Evo ovde imate, možete da vidite u korpama jaja koja su oslikana dekupaž tehnikom. Naravno, kao dete, recimo, mi smo farbali jaja u lukovini i dan danas se to praktikuje i isto je ne škodi zdravlju. Možete da vidite ovde neka od primere farbanja u lukovini. Deca vole da su šarena jaja i onako jednobojna, pa smo primenili i to. Ovo su neke ruske boje, farba ruska. Postoji mnogo tehnika farbanja jaja i svaka domaćica bira sebi najlepšu. Ali ono što je u većini domova neizbežno jeste bojenje barem jednog jajeta u crvenu boju. To jaje se naziva čuvarkućom i čuva se u porodici do narednog Uskrsa. Ako želite da jaja dobiju poseban sjaj kada ih ofarbate, na vatu stavite malo ulja i premažete ih. To važi za klasično ofarbano jaje. Običaj za Uskrs je darivanje jaja, te kad se ide kod nekog u kuću ponese se makar jedno ofarbano ili uskršnje jaje.